Jebote, koliko je Jinx jaka, oh my god! Ovo je apsolutno retardirano koliko je jako. Easy, easy, ja je spavaj, spavaj ti. Umro si, pa ne možda ne umreš ti neka te ja bijem, to je to. Znači, koliko je jak brawler buff, ovo će biti najjači buff sigurno, znači 100%. Ako ovo ne bude main meta, ja ne znam šta će biti, pogledajte. Znači, dečka, farmam ga, buraz. Oh my god, koliko je sick, znači koliko je sick, ne mogu da verujem brawler combo. Morate da probate, bukvalno jedino što morate. I porasunju i danas, kao što možete vidite, igramo malo Team Fight Tactics. Inače ljudi, ovo će da bude jedna nevjerovatna epizoda, zato što je izašla 4 nova heroja. Znači sami ne možete vjerovatno verovati, ovo je stvarno super, vidjet će, znači bukvalno grmi. Uglavnom 4 nova heroja su izašla, kao što sam rekao, a to su Vi, Jinx, Jace i Vi. Svi imaju Hextech buff koji je stvarno nevjerovatan. I kad imate 2 ili 4 Hextecha imate efekat da bukvalno uništite iteme protivniku, što je nevjerovatno. A također danas možemo probamo neku mnogo jaku brawler kombinaciju, uglavnom vidjet ćemo, nam se će biti jako, jako dobro. Ovdje smo uzeli Vi zbog Record Boa, poslije ćemo je prodati svako zato što nam ne treba. Ali nema veze, nam se će ovo da kida i stvarno heroji su nevjerovati, nam se da će uskoro dobiti nekog da vam pokažem. Ali ljudi, naravno, prvo želim kažem veliki pozdrav ovog ovdje cara na ekranu, ukoliko vam želite pozdrav. Ili možete da tamo za vaš kanal što treba, jer jeste komentarno što dono što u tom komentarno napišite hashtag banda, subscribe kanal posle da bandi, naravno lajkujete taj klip. Inače ljudi, svi koji može da to svih tijan lol account na giveaway-u, sve što bi trudio jes like klip, subscribe kanal svim zvonci kanal najmanje notifikacije, komentar što mi dođete što da vidite kanalu. I naravno ljudi, niko nemojte zaboraviti podeliti klip sa tutorialima kako bi oni znali za ove neverovatne stvari. Inače ljudi, kao što sam rekao, znači svi koji želite još Teamfight Tactics, opalite taj like i opičite taj subscribe na kanal. Idemo ka tih 38.000 suba jako vrlo brzo, uskoro, šta, ok, nice. Kao što možete primijetiti, ovo je lagana jedna partijica. Uglavnom, prvo ubijamo te minione, poslije ćemo vidjeti, možda napravimo 6 brawlera da stavimo, vidjet ćemo, pošto to možda bude novi najjači komp. Gledao sam dosta klipova bukvalno, zato što je Vi brawler i sad vam daje tu opciju da imate zapravo 6 brawlera. Opa, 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 oh my god, ovo je već fenomenalno, ovo je odlično, najsu, bacit ćemo i nju. Imamo taj Hextech buff koji je stvarno odličan i kupit ćemo ovo samo da bi tu, u stvari ne, nećemo to da kupimo, nećemo to nikako, treba nam ova, to ćemo drugimo posle dobijene partije, ono moramo ovu da kupimo, znači pre nego što umremo, zato što je void i brawler je, i onda bi trebali da idemo ka 6 brawlera, a svako ćemo držati jednog Hextecha, kasnije menjamo ovu za Jinx, to je cilj, a Jace ćemo ubaciti umeđu vremenu da ga vidite, tako da, bit će cool, nema šta. Možda i zadržim Kha'Zixa da bude treći void, jer jedan od brawlera je Cho'Gah također, tako da vidjet ćemo još. Uglavnom, oba imaju dobar ult, kao što možete vidite, Vi ima ult taj da, čekaj, samo da li ću... Ok, ništa od toga, moram ovako, zato što mi ova više sad treba. Uglavnom, Vi ima jedan jako interesantan ult, a to je da bukvalno isti kao njen ulti u igrici, koji je stvarno, stvarno jak, još jedan brawler, oh my god, ovo je jako dobro. Čekaj, bacit ćemo ovo, sad imamo brawler buff, što je odlično. Kao što možete ide na 2-4-6, prebio samo na 2-4, što je baš cool. Ok, malo me jedino zezno što nemam baš inače ništa. Jebi ga, mislim da ćemo krenuti na početku, gubimo pošto ne mogu ništa da upgradeam na tier 2 ili nešto, ali nikad se ne zna, tako da ostavit ćemo za sad ovako, jel nemamo ništa bolje. I da, i druga stvar koju sam želeo kažem, znači Vi ima ulti isti kao u igrici, onako povučete, dignete, udari, dok koji je mnogo jak. Dok Camille ima možda i bolji ulti, a to je da bukvalno označi lika i taj lik koji je, ovo je Hextech buff, vidjeli ste ga, znači sad njoj ne da na 5 sekundi da koristi item koji je imala na sebi, što je stvarno nevjerovatno, znači pogotovo 5 sekundi za early game je super baš, tako da to je da, ali opet ovaj lik će nas dobiti jer ima tier 2, da nije ima tier 2 dobio bi ga, ali je bio što da se radi, još ima Nidalir ultom, da, ovaj nas još urio braću, ali nema veze, bit će bolje, tako da. Uglavnom, da, htio sam kažem, a Camillin ulti je baci na lika i svi na njega odmah nalete da ga tuku i još radi damage, tako da to je jako dobar ulti, iskreno, radi povećan damage na njega i early game je možda još bolji i dobar je bio ulti zapravo ovdje, ali možda je bilo bolje bacio na Nidali, jel bi onda se Kha'Zix izgubio i on je malo spor, pa ono, ali dobro, nije ni bitno, imamo ovo, ovo je već tier 2, to je sjajno, okej, bacit ćemo njega jednostavno umjesto Rek'Sa i za sada pa ćemo poslije to nešto menjamo, da, to je to, to je to, tako, uglavnom stavljamo ovu, sad ne znam ko ima više healtha, ona ima više healtha, da, inače, dobro je što ova košta 3 golda, što znači da je ono dosta dobar heroj, malo će biti teže da je kasnije nađemo i zapravo je nevjerovatno što sam je našao ovako na početku, ali zašto ne, jel da? Vidjet ćemo posle, znači, vidjet ćemo šta ćemo još da ubacimo, najbolje je bilo možda da ubacimo još nekog, šta znam, da dobijemo možda nekog Wilda. Ali ono, ovo ima 4 lika, tako da sam izgubio, ima 2 tier 2, ovog sam pukao sigurno, ali nema veze. Nije ni bitno toliko da li pobeđujete na početku, svakako to ste valjda naučili iz mojih klipova, sine, svaki klip ista priča, razumem. Znači svi kao nešto na početku pobeđuju, oni su opasni levo desno, posle kad ga sine posaftaju, druga stvar. Uglavnom, ovaj lik je dosta jači od mene kad malo bolje pogledam, ali dobro, sad ću imati 4. level, što je sjajno. Inače, znate, ja obično upgradeam level 1 kamp pre Kragova, tako da to mi je cilj. Sad ćemo vidjeti šta ćemo ovdje, pošto pazite, realno gledano mi ovdje ne možemo puno da radimo, jer kao što znate, morali bi da napravimo nešto posebno ovdje da bi uspjeli uopšte nešto uradimo. Tako da najvjerovatnije ćemo dići ovdje... Camille, nice, imamo još jednu Camille, ali sada...
Ovaj mi je dobar, realno, ali ne bi ga sada uzimao zato što je totalno beskoristan, tako da... Mislim, dobar je zato što je ono nova trupa i svakako ništa ne mogu da dobijem da kupim ni jednog od ovih. Ali možda mogu da ubacim ovo ili kao jako, ali možda mi je Rexa je bolje, ali je dobio taj brawler buff, tako da nije loše. Brawler buff, tako da mislim da je to za sad najbolje. Naravno, jako je dobar i Aatrox, ali nikad neću skupiti 3 Blade Mastera, tako da to me zeza. Jedino što mogu da kažem jeste Void, sada li će to biti Kha'Zix ili Kassadin, vidjet ćemo. Ja bih pre Kassadin, ali može i Kha'Zix, čisto kao Assassin, malo da razbije kombinaciju, da bi imali 3 Voide kasnije, a Void buff nije loš, ono za 3 čoveka dobar. Inače, ja kontam da će jedan od narednih heroja, da će da izađu nova 3 heroja, da će biti Voidovi, to je da će izaći recimo, šta bi ko bi mogao, Kai'Sa sigurno izlazi, to je 100%, i onda će da bude Gunslinger i Void, zato što može da poboljša baš ovu kombinaciju dosta, jer mislim da će ova kombinacija Hextech Void biti najbolje možda za sada. Inače, ovdje opet gubimo, što nije loše, opet smo na lose streaku, dobijemo dodatne pare, što je ono kao okej, okay. Uskoro idemo na 4 lose streak, e sad ovdje je jako bitno što ćemo da uzmemo, opa. Možemo Jace da bi vam pokazao, ali možda uzmemo samo Lisandru zato što ono kao, zato što zašto ne, brat. Imaš Patul, mislim da će mi trebati, tako da će uzeti. Jace ćemo svakako dobiti, jer košta 2. Inače, Jace je mnogo dobar, on je shapeshifter zapravo. I onda može da se radi i kombinacija sa Jace-om, Shivanom, Gnarom i Aurelijom Solom, koja je baš jaka. Malo je teže da se napravi do duša, ali je baš moćna. Sad radimo nešto drugačije, jel da? Ali ako želite to, mogu isto vam snimiti. Inače, ovo je na PBU, izlazi za nedjelju dana kod nas na servere, tako da. A koja je fora sa Jace-om jeste da je shapeshifter i kad se pretvori, naravno krene ovako da puca, jel da? Onaj njegov drugi mod, klikni na ulti, ali zapravo dobio onaj full metal skin ili koji je već to skin, tako da jako cool, ili meka, ne znam koji je. Uglavnom baš moćno izgleda. Sad ovo je dobro što smo ovdje našli, pošto dići ćemo ga na tier 2. Ovdje možda bude malo zanimljivo, zapravo ovo ćemo prvo da prodamo, da uzmemo te golde koje smo upravo potrošili i stavit ćemo ovog. Naravno ovaj ne dobija brawler buff, ali je tier 2, tako da zašto ga ne bi držao jednostavno i mislim da će biti dovoljno jak. Uglavnom ajmo ovo ovako, malo ćemo promijeniti orijentaciju, jer ovaj praktično onda štiti njih dvoje. Samo mi trebaju oboje da bace ulti, to mi je cilj, tako da da. I dobro, Kha'Zix će sigurno baciti pošto on skače, jel da, tako da to bi trebalo bude cool. Sad ćemo vidjeti, nice, disable ovo je Rageblade, ovo je odlično, znači koliko je dobar Hextech buff kada se ovo desi. Jedino loše što mi ne targetuju baš nju, ali nema veze. Dobro, Warwick je ostao živ jedno vrijeme. Inače on igra baš ono Ranger Gunslinger kombo koji je dosta dobar. Sada, ali mislim da su Blade Masteri trenutno najjači u igrici, pošto ima jedan bug ovdje na PBO, ali nikoga ne builda, jer fazon ima bug kada lik ima špatulu i Rickard Bow, znači neću sad to da radim, zašto je kancerogeno. I protivnik ima Blade Mastera, vi ga pogodite sa tim, onda se računa, bukvalno ovaj se zbuni i pomisli da on Blade Master i onda izbaci item sa njega i onda možete staviti na drugog liga i tako možete napraviti 9 Blade Mastera i da automatski pobedite, bukvalno. Ali neću to da radim, iako mogu da napravim, zašto je malo jadno. Opa, ovdje smo zapravo dobili dosta dobre stvari, ali ne želim, znači rekao sam, kupit ćemo njega, ali ne želim znači da buildam ovaj kako se zove. Možda mogu mi njega možda ubacim umjesto nje jednostavno da blame, malo. Kontam da ne buildam shapeshifter ovo zato što kao neću. Ono nije loše da im isto, ali daj shapeshifter buff da isti buff kao brawler buff, ali 6 brawlera može da bude mnogo jače. Ubacit ćemo sad malo Jace da ga vidite. Zašto iskreno malo me boli ovo da li ću sada vinem ili izgubim zato što mi nije toliko bitno. Uglavnom od ovog lika gubim sigurno, ali dobro. On je 5. level i još ima 3 tier dvojke, ali 4 tier dvojke. Evo, baš bi volio da vidite Jace ulti, jako je malo teže da se nastekuje, ali svako kad se pretvori, udarite onako maljem i onda se pretvori, onda može da krene da tuče, evo vidite, udari ga i onda sad krene da puca i pretvori se u drugi skin, tako da, eto, fun fact. Ali dobro, ono, svako smo ovdje pukli, ovo si računali da gubimo, tako da, nema veze, bit će bolje ako nije, svako kod Jace vjerovatno posle ide na prodaju, ali dobro, sad ćemo kupimo oba, ovo je već odlično. Volio bi da nju dignemo na tier 3, definitivno, sad ne znam koliko će to biti moguće, ali ono, bilo bi cool. Ovog ćemo ovdje i ovog ćemo ovdje da skoči tamo, to je to, ovako ćemo staviti za sada. Ovdje imamo 4 lika, možemo još jednog dobacimo, ok, ajmo Jace-a. Mislim, ne znam što sam ga istavljao, nije mi toliko baš potreban, ali bolje možda Rexa, ja? Neka Rexa nek stoji, pošto dobije brawler buffa da tankuje malo i treba nam ovdje Warwick jedan da ga uzmemo, to je to, i treba nam i Rexa još jedan, to je to. Super, pošto kasnije svakako igramo, znači samo njih i dva Hextecha, to ćemo posle. I pošto ako bi uzeli još jednu špatulu pa da upgradeamo, to je bilo cool. Nećemo pokazujem taj Blade Master buff, jer je bukvalno retardiran, ono možete, znači baš i debilan, iskreno. Zašto je Vi otišla tamo od svih ljudi, nema veze. Inače, bravo, oh my god, Vi je zapravo brutalno za ovaj kamp. Iskreno, ko je još brutalan jeste Camille, ne, zato što, ovo dosta znači, zato što Camille kada baci ulti na nekog, onda svi krenu na tog i onda je to veoma lagano. Ovaj kamp ne možete izgubiti sa Hextech likovima, ja mislim, tako da to je cool. To je sa Camille i Vi praktično, tako da, da. Cute, no. Dobro, dobili smo dobre pare, sad već imamo 3 ekonomije, ono bukvalno stabilne, što je baš cool. Sad ćemo malo da promenimo, okej, tako nešto. Malo ćemo ovdje igrupišemo čisto ono. E sad, nemamo ništa kupimo nažalost, ali polako moći ćemo, znači samo kad je pitanje. Uglavnom ovaj lik na manje više ni ne treba. Teo sam vam pokažem samo šta radi, ali ono, nećemo nam se toliko uklapati u komp. Možemo da napravimo 4 Hextecha, onda mu disablemo iteme za 15 sekundi. Jel tako? Kao ne bih znao da ti ima lančica. Ne, izgleda su nešto promijenili ljudi, promijenili su Hextech buff, morali su popravili bug zato što je bio neki patch. Ipak nije za 15 sekundi, izgleda je stalno za 8 sekundi, ali...
Aha, nego sada, kada imate ono, hvata veći radijus, što je logičnije. Ne znam zašto je bilo uopšte za 5 sekundi i 15 sekundi, jer 5 sekundi je bilo malo, a 15 sekundi je bilo mnogo, tako da fun fact. Inače, ovo smo dobili sigurno, tako da to je cool. U stvari, da li jesmo dobili bulje, ovdje smo izgubili zapravo. Zapravo smo izgubili sigurno, jebi ga. Ligra si dobio za malo, kad bi ostigla adulta, oh my god, nema ves. Poslije postavljamo neke iteme, ali dobro, ne znate kako to vodim ja tu politiku, da ne stavljam ništa na početku. Uglavnom, opet ovog nećemo, ne želim, opet kažem, nijem taj kombo koji je možda iskreno i bolji, ali ono, bolim uvo. Okej, okay. Nažalost nemamo ništa za sada, ali dobro, polako, bit će bolje. Uglavnom, ovaj lik je dosta jak, razumeš, svakako, ali ne mogu da uzmem shapeshifter, mislim, mogu da uzmem shapeshifter buff, ali ne znam koliko mi je značilo sada na početku, to jest praktično ne bi, tako da neću to ni da radim. Ja treba brolere da dobijem, što je malo loše što ih ne dobijem zapravo, jer to mi je to cilj, znači to su vam Volibear, to je Cho'Gath, tako dalje. Možda sam i dobio nekog, ali nisam video, uglavnom vidjet ćemo ako dobijem, nije nikakav problem. Ajde vidimo ovo šta se dešava. Disablovao sam Ateme Mordeu, što je odlično, ali kao što možete vidjeti, ovaj lik je 5. level, ali kao da ima lika više, ili mi se čini, ne, čini mi se zapravo, nema lika više, ali nekako izgleda mi kao da je jači od mene, šta znam. Dobar ulti zapravo, jako dobar ulti, dobro što je ulta Varusa, zato što, što je ultala Varusa, zato što realno smo malo slabi sad, ali svako gubimo ovdje, zato što je ovaj AFK iz nekog razloga, ne tuče, nema veze. It's all good baby, baby, malo smo pali sad ovdje, ali bit će to dobro, još imamo iznad 50 healtha, to je bitno. Ovaj lik ima 7 win streak, što je jako loše, ne znam, mislim, on samo daje pare na to, tako da evo sad ćemo vidjeti šta radi čovjek. Ice Snow, stvari dobar je, ali doduše da, dobio pare od win streaka, tako da može i tako da se igra, ja ne volim ono, to može da bude dobro zbog snimka, ono kao, samo pobeđujemo. Ali to je kasnije za late game malo lošije. Nema veze, znao valjda što radi. Uglavnom, kupio sam još jednog Jace-a, čisto nek stoji, ali teško će mi trebati. Jedan refresh, zašto ne? A, još jedan refresh, okej. Okay. Nice. Sreće, sreće, radus, to je to. Zamenit ćemo sad, možemo ovako, da ih malo, razumeš, da ih malo raširimo i onda Rek'Sai ovdje da stavimo. Da, tako ćemo nešto uradimo. Jel onda kada bi imao Assassine, eventualno skaču mi na Warwick ili nekog, ja Assassini nikako ne mogu dobiju brolere, jel ne mogu da ih ubiju tehnički, zašto imaju mnogo healtha, tako da. Ako imate brolere na tier dvojkama, kao što ja imam, znači imam 2 od 3 brolera na tier dvojci, dosta sam jači, jel tako? Tako da vidjet ćemo ovdje, ovaj lik je malo jači od mene izgleda, ali mislim mogu da ga dobim. Jedino kad bi neko tuko Vayne i Varusa, onda bi bilo još bolje, evo ga kreće ovaj bata. To je to, bravo, zulti, koliko lijep ulti kada povuče, nego gledajte koliko je skinuo healtha njoj. Inače ovdje je malo loše, to će me ovaj retard ubiti, nema veze. Ovdje sam nažalost izgubio, ali mogu sam da dobijem. Što je najče, mogu sam da dobijem ovog lika. Ne znam kako, nisam iskreno. Ali nema veze. Možda ima bolje buffove sada, zato što brawler buff je tek bolje dobar u 4 ili 6. Posle, inače slab to, nije nešto jak, tako da. Inače šteta što je ovaj shapeshifter, mislim dobro, jebi ga, ono, mora nešto. Imalo je smisla, ali ono, da je brawler bilo bi baš cool. Zašto ima ukupno 6 brawlera u igrici, tako da je malo teško u suštini naći. Moram ovo Libera ovdje da uzmemo, najvjerovatnije. Najvjerovatnije sigurno, lol. I onda možemo da stavimo Titanic Hydru, posle vidjet ćemo, tako da to je bilo baš cool. Molim te, kad si ja, zašto si ima, okej. Okay. Mislim sam bukvalno nisam posljednji, ja sam mislio sam posljednji. To je bio cilj, mislim, do drugog pika, pa onda sad idemo jače. Brže, jače, bolje. To je to. Uzeli smo tog Volibera, znači sad mogu da ga, sad možemo da ih kantamo malo. Uglavnom vidjet ćemo da igramo level up i onda bi imali 4 brolera, što bi bilo stvarno, stvarno cool. Ako ne možemo da igramo level up, diće se on sam, iskreno, znači diže se nešto u putu međuno, šta đolo, šta ti pričaš, ok, nice. Uglavnom sad ćemo imamo nešto, znači, opa, nema ovdje ništa. Imamo, nice, blitz, blitz je broler, to je cool. Jesi imamo, koliko nam fali, mnogo nam fali za level, ali opet, hoćemo. Ne možemo, brate, ovaj mi je tier 2, on mi izvlači, prosek mi diže. Fuck my life, moramo da dignemo ovo nekako. Mislim ću dići level ovdje, a? Da, mislim, znači, verujte mi. 4 brawlera, moramo polako krećemo, dobijamo, zato sam to odradio. I naravno treba nam blitz, već imamo 5 brawlera i još sam samo fali čoga da stavimo 6 brawlera i onda ćemo pobedimo, tako da da, to je to, nema tu druge, tako da to je to. Ali i treba da dođemo do toga i treba da dignemo i blitza i Volibera i Rek'Sai na tier 2, sve njih, tako da da. Vidjet ćemo, dobro smo uspjeli nekako, ovo je lepo, vidite kako je lepo ulti. Iako ovdje sad nisu krenuli da tuku njega, zato su malo bili zablokirani od blokova. Što bi značilo mi Camille zapravo stoji na jako lošem mestu, tako da je ulti, oh my god, koliko je dobar ulti od Vi, what the fuck. Nice man. Inače ste vidjeli bukvalno kada ulta povlači sve za sobom, što je stvarno nevjerovatno. Pogotovo kada se ljudi ovako grupišu, ne možete pobediti Hextech buff, jer onda će vam lakše disablovati iteme, to su uništiti iteme, lakše će vas dići, lakše će vas ubiti, tako da to je cool. 6 brolera su jako dobri izgleda, tako da brawler i Hextech buff može da radi izgleda. Mislim možda bude sljedeća nova meta, kao što možete vidjeti već sa 4 dosta bolje radi, meni su ostali od mojih 6 likova, ostali su mi 5 živi, tako da to je nevjerovatno. Ono. Pogotovo protiv lika od kog sam malo pre gubio ono na max, oh my god. Au ljudi moji, ovo će moj da bi dobio i void buff, to je to. Mislim ja sam tehnički, ne mogu još da dignem za level up, ali čim budem imao sljedeći level, to je to, dobio sam. Mislim realno, ovo nam je jako bitno, ovi dvoje, tako da njih dvojica su mnogo dobri. Nemamo ovdje neke politike, imamo tu i Vi smo uzeli, što je odlično. Bilo bi dobro kad bi digli recimo Vi ili Camille na tier 3, ako će biti malo
malo teže Kamil zato što sada dobijamo manje likova od jednog, to jest da koštaju jedan, tako da to nije malo problematično. U, ovo je prvi lik. Jak 69. U, lepo, dobio ovaj ulti koji mu je inače, ali ima Phantom buff koji mi automatski ubije jednog lika. Dobro je, nije mi bar ubio brolera koji su mi ono najtanki, tako da to je cool. Mislim da će Cho'Gath uspjeti dulta, moramo staviti neki item za manu definitivno. Najbolje bi bilo Frozen Heart, ali vidjet ćemo. Malo loš ulti Cho'Gath, to jest mnogo loš ulti Cho'Gath, ali nema veze šta da se radi, jebi ga. To jest mislim nema baš šta da se radi, nije to trebalo da se desi, ali nema veze. Mislim da ovdje je Dara, ovdje... Jebote, ja sam dobio prvog lika, oh my god, ljudi, dobio sam prvog lika, lagano. Ne znam koji mu je win streak bio, neću ni da pomišljam, ovo je lagano, nice. Broleri, mislim da se polako smešaju, jer je pre su broleri također bili jaki, ali je bilo mnogo teško da se naprave, tako da sad je zapravo i lakše da se napraviš. To je ovo, neki komarci, ljudi, ubijaju me ovdje, jebote. Ok, nice, ovdje su sada vukovi, mislim, njih dobijam opet bez problema, jer broler buff sa 4 daje svima 700 bonus healta, zamislite sa 6, svima 1200 bonus healta, buraz, znači neuništivo je. Nice, sad ćemo da vidimo, ovo imamo odličnu stvar, ovaj treba da uđe uskoro i treba da dobijemo dva volibera nekako, tako da ako ova buba glupa, what the fuck, oh my god, pravite mimove, šalim se. Ajde vidimo sada ovdje nešto, mislim da ovo dobijemo i ova dva win streaka, što je dobro, već smo krenuli da dobijemo i to jake likove, što je jako cool. Kao što možete vidjeti, bukvalno i Kamil koja mora da promeni mesto, ali neću još zato što čekam da dignem ili Rexa ili nekog na tier 2 da bi mogu da stavim na mesto, ali ja ovo rektam, da. Šta smo dobili? Nice, ovo je najbitnije, ovo je najbitnije ovdje. Ok, čekaj, moramo malo da keširamo. Nice, nice. Jace, nažalost, neću bilati, ali Jinx hoću, tako da bilo bi, Jinx će menjati Kamil najvjerovatnije kasnije. Osim ako Kamil baš ne ode na tier 3, ako ode, to je druga priča, ali neće otići realno, tako da. Opet nemam ovdje ništa pretjerano, tj. Nemam apsolutno ništa. Neji Hyuga. Ovo je treći lik, oh my god, disablo sam u 3 itema na Warwicku, da, OP je, jednostavno je OP. Doduše nima blica, ali bili smo tier 1, tako da ja ću poslije imati blica na tier 2. Jedino lošo što će Warwick jako brzo dobiti ulti i vjerojatno će mi ultati Cho'Gath, da. Ima Spear of Shoji na Warwicku što je jako dobro, ima jako dobre iteme, ali mislim da mogu da ga dobijem, iskreno, da, lep ulti vaj. Jako bi bilo bolje ultala Warwicka, ali nema veze. Nice, šta, zašto sam dropao tako Warwicka brzo, to je to. Zapravo sam mnogo jak, ali zašto ultaš tamo Cho'Gath, da si, ne može, on je psihički slučaj. Ljudi, ima malo ovaj moj Cho'Gath problema u mozgu, tako da to morate mu oprostiti. Jer nije problem što ovaj bata isto brilda brolera, ali mu nešto ne ide, izgleda nešto se zbunio, tako da. Loše je što on čuva volibera, ali ja ne mogu da ga dobijem, mislim to je i njemu loše, jel da, što ja čuvam, ali nema veze. Imamo dve tier dvojke za ovu, što je sjajno, ali ovaj mi je mnogo bitnije, ne znam zašto ne mogu da dobijem glupog. Okay. Znači dići ću, ja sam izgleda sigurno da ću pre nju dići na tier 3. Nice, okay, ovo je dobro. Ovog neću ni dizati na tier 3, to jest nemoguće, tako da neću ga ni kupovati sada. Ništa. Brate, jel me zezo neko? Cho'Gath, nice. To je to, kućio, sad ćemo stavimo i item jedan. Cho'Gathu moramo item da stavimo zato što bukvalno je ono carry s itemom, tako da ovo moramo da odredimo. Jel bukvalno, pazite, Frozen Heart na njemu je kao da ste stavili ne znam ni ja šta, bukvalno, oh my god, nice, disable. Au, ovo ima glešale. Glešali mogu malo, u stvari nema tri glešala, jel da, nema, okej. Okay. Glešali bi me malo zezali, jel mogu da me stanovi, tako da oni možda jedino i Yordle, možda, u stvari koji Yordle me ne bi mogli ubiti. Tako da ovo je sjajno, čak Phantom buff je bačen na Rexa i tako da mi ne radi ništa, jel mi ona bukvalno beskorisna, tako da ovo je cool, mislim Cho'Gath ovdje ulta i da, šta, Cho'Gath nije napravio damage. Izgleda je ubio prema što je bacio ulti, zanimljivo, a svakako sam dobio lika što je cool. Ovo je ovaj prvi, tako da ja njega derem, ne mogu da verujem, ovo je perfektno. Još smo 6. level, tako da to treba naglasiti. Ako uspijemo da digramo na 7. level, što ćemo uspjeti sigurno, i da kupimo dve špatule, to bi bilo super. Ok, Warwick, why not? Ne bi još da bacam pare, jer dobijam, tako da nije problem. Ne možemo ništa stavimo, realno. Mogu da ubacim, ja mogu praktično sada napravim 6 brolera, ali se ne isplati zato što imam void buff koji želim da držim. Znači ja Kha'Zixa želim da držim do kraja, možda sam mogu da kupim nekog, nisam primetio da je bio, ali svakako mogu da ga držim do kraja definitivno. I plus što mogu da držim njega do kraja, pošto moram da ga držim do kraja i nju želim da držim do kraja, to jest želim Jinx, ali nema veze. Šta kaže ovdje? Veliki OP, brat, ima dve tier trojke. Ovog ću teško dobiti, ne znam koji je ovaj, tfer. A ovaj je onaj što sam ga dobio malo pre, ali ima... Nema neki komp, iskreno, ali mislim možda me dobije zato što je ono, jednostavno ima više heroja. Rexa mi je AFK, tako da je na lošem mestu, ali nije ni bitno da je ona tier kids, tako da, realno ona ništa ne mi ni uradila. Duša kubi je Leonu uradila i mnogo više nego što treba. Duša ovdje sam izgubio da što ova ima tier trojku. Znam da je 3 na 2, ali ima tier trojku, tako da to je to. Lep ulti. A jebi ga, nije uspjela da ulta. Nice, my fucking god, nema ves. Samo kad bi ovaj ultao, da ne ultao Brauma, nego kad bi ultala, ej jebi ga. Ovo se zove Kicks, da, to je to. Lepo me ubio lik, pošto moja dodaja attack speed svima i njemu. I još plus dodaje ova attack speed dok puca, tako da bilo očigledno. Jinx, nice. Zašto nemaju iteme, ili ja samo ne vidim iteme? Fak, ovo je malo loše što im ne vidim iteme, zašto ne znam koji imaš patulu. Fak, uzom i Jinx, nice. Ljudi, ovdje moramo po instinktu, a? Šalim se, ićemo vjerojatno na Warwick, ali mi on jedini treba, jel da? Warwick nam ovdje jedini treba, njega ćemo i uzeti, ali ne znam koji imaš patulu, ovo je mnogo retardirano, tako da, ali nema vas.
Nice, okej. Okay. Jebi ga, Jinx bi bila najbolja da sam je uzeo, ali nije problem, jel ako odigram Kabilu na tier 3, to je opet dobro, jer ima jako, jako dobar ulti. Iako ona je dosta dobra za early game, mislim da će za early game bukvalno biti ono S tier, ali za late game je baš slaba, tako da da. Dobro, imamo ovdje Warwicka, uskoro on ide na tier 3, on bi mi baš trebao na tier 3, tako da to bi bilo baš cool da odradimo, ali polako. Još jedan Warwick, nice. Moram sam ovako, izvinite, jebi ga. Nažalost, loše mi je mesto Kha'Zix, ali nema veze, skočit će dovoljno, tako da nije problem. Zanemarite to. Dobro, skočio na Kindred, zapravo jako dobar skok. Jel, kao što možete vidjeti, primijeti možda i najbolji skok koji mogu da napravi. Jebi ga, samo što Warwick nije ultao, nažalost. Da, ovo sam pukao. Moram sad polako, trošimo par, imamo 58 golda, tako da trebao sam to već da radim, ali dobro, nema veze, ovaj lik me je rektao. Skinut ćemo jedno 20 HP, u 30 HP sigurno. 21 HP, ovo je loše. Imamo 22 HP, što bi znači to možemo da izgubimo i sljedeće borbe, sad moramo da keširamo na max, tako da treba sve ovo dignemo i da dignemo sve, bukvalno, znači idemo level up, sve, tako da sad ćemo to da radimo. Pošto imamo 60 golda, tako da nemamo nekih problema. Imaćemo 68 posle ove partije, tako da to je cool. Ok, ovaj mi treba, nice, e sad ovako. Da dignemo na level up. To je to, ubacimo njega, vrti, nice, vrti, nešto vrti, imao bi za tier 3, fuck, ne mogu Rexa da dobijem nikako, brati, ni Rexa ni Kha'Zixa, ne znam da li ste primetili, uđi, okej, izvinite, misliš morati da selujem ovu, tako da jebi ga. Zašto mi je Jinx ono preopenju, moram da ubacim sigurno. Da li mogu dobijem ovog lika, šta je mislite? Lepo se podelio, izgleda ili su mu se sami likovi podelili, nemam pojma. Izgleda mi kao da me dobija, ali opet u isto vrijeme čini mi se kao da ja njega dobijem, nemam pojma, ne mogu da, ne kontam što se, da dobijem ga, nice. Nisam kontao baš šta se dešava, jer me nekako izbacio iz fajta, šta se ovdje desilo, ima za, a nema veze, jeba u lice. Dobro, to je to. Sad moramo da ubacimo. Ubio sam lika. Nice man. Lezi dole, bato, spavaj. To je to, imamo sad ovu sljedeću rundu koja bi trebala. Šta da radim? What? Ne mogu da kupujem likove, nemam mjesta. Ovo mi treba jedan za tier 3, ne mogu da verujem, brate. I ova je trebala jedna, ali opet, mislim ću nju uskoro da prodam i da izbacim, zato što ono, Jinx je bolje. Iako bi čekao Jinx na tier 2, pa tek onda to da radim, ali ono, Kha'Zix mi mnogo treba sad, what the fuck. Ovi bi trebali da mi donesu dosta itema, tako da to je cilj, ali vidjet ćemo. Ali cilj mi je da dignem, da dobijem špatu, da dignem level up i da ubacim samo, brate, 6 brodara i da pobedim i to je to. Nego mi je onaj lik skinuo 6 HP, a to me iznerviralo. Oh fuck, Rickard Bow. Mislim, nije loš Rickard Bow, ali ono, za sad jeste. Ajde, ubij ga, nice. Fuck, nisam dobio šajtem. Dobio sam. Spiro Shoujin, nice man! Čekaj, ovo ne valja, brati. Oh my god, Spiro Shoujin. Šta da prodam, ljudi? Gledaj, ovo ne mogu da ga morat ću. Bože me, sačuvaj. Ovo čekaj, onda moramo. Čekaj. Moramo ovo na tier 2 da dižemo sigurno. Nice, to je to. Beži Kamil, nice. Ne možemo, nismo digli level. Ljudi, ako izgubim sad zbog ovog, graniću se. Šta možemo da damo? Moramo da damo nekome iteme sad polako, ali u stvari Jinx ćemo dati. Stavit ćemo ovo. Stavit ćemo ovo definitivno. Šta je dobio kada bi Rapid Fire Cannon? Verer sa Tactics Cannon bi dodge, daj to da se stavimo. Zašto ne? Rapid Fire Cannon dobije taj range, tako da mislim da je ovoj kombinaciji jako dobra. Jako ovaj lik je jako dobar, tako da ovo je prvi lik, ali mislim da ga dobijem. Mislim da ga dobijem kao što sam ga dobio u posljednjih 5 partija. Nice, Jinx je ultala! Kreće da bacate raketici, inače ultio je da baca kuver, rado ste primetili. Nice, man! Zamislite, ubacio mi rage blade, da bi bilo dobro. Spear of Shoujin mora da ide na tipa na Cho'Gath ili možda čak i na nju, realno. Jer ima jako dobar ulti, veliki AOE, tako da to je cool. Vidjet ćemo, imamo 41 gold još uvijek, što je stvarno nevjerovatno, opet, why fuck. Uvijek dobijam likove koji mi ne trebaju, mislim koliko sam mogao zapravo već bi digao na tier 3 da se me držao. Imao sam, fuck, Cho'Gath, ne vez, nice, tier 3, nice, to je to. Možda njemu dobijem, nećemo njemu spear, šta će njemu spear. Ali ne mogu da verujem da još nisam dobio Rexa na tier 2, ovog lika dobijem, gdje ga dobijem, sinova je prejak. Ali dobro, imamo Hextech buff što je super. Negato sam svim item, ovo je brutalno, nice. Loše stavlja protiv mene malo, ali opet može da me dobije zbog Vi koja može da me ubije, ove Vi, čuj Vi. U stvari, jebote koliko je Jinx jaka, oh my god! Ovo je apsolutno retardirano koliko je jaka, ne mogu da verujem, oh what the fuck. Možda li stavimo Spear of Shoujin zapravo, vidjet ćemo. Ne znam, mislim, vratno se pitati, Jole, zašto toliko čekaš, zašto nisam siguran što da joj stavim. Jel joj treba neki attack speed, ovo je ne treba toliko. Ovdje ništa. Nice, jebote, zamislite dignem. Roši pare, Jole, ne! Rek'Sai! Evo, on se zove Kix. A dobro, to znači dobijat ću sigurno. Ja bih trebao da igram polako na level up. Da, idemo od sljedeće mora level up, zato što ja mogu sada da izgubim definitivno. Ako budem išao protiv ovo koji ima veliki win streak, njega sam ubio, nice. Okej, boys, okej. Ako bude zagustalo, samo ću staviti ovo i brate. Oh my god, ovaj lik je prejak, brate. Ovaj me je dobio malo pre sa 100 health. Ne znam šta radim. Duše, pazite, niko ne tuče sve, to je očajno. Ali jedna stvar koja je mnogo dobra, što niko ne tuče ni... Joj, ubiće. Ne, ubiće mi je.
Ultaj, molim te, Ultaj, molim te. Jinx, zašto je toliko stanovana? Ne mogu da verujem, brate. Jinx sa jednog ubi, jednog samo. Nice, dobro, dobro, dobro. Neću umreti, neću umreti, neću umreti. Okej, okay, to je dobro. Sad trošimo sav gold i pobeđujemo, nice. Opet ne vidim iteme, fuck, brate, ne mogu tu uzeti špatulu, nemoj me zezati. Oh my god, koliko bolesno. Teo sam uzeti sve jedno od ovaj bata, ne bi uzeti, ali nema vez. Ajde uzmemo, what the fuck, koga da uzmem? Ne, meni stvarno, ja ne vidim koje iteme ima, tako da uzet ću Dravena, ali ono, ne znam šta ima na njemu. Ovo je retardirano što ne mogu iteme da vidim, zašto se to dešava? A mnogo mi treba recimo špatulu, mogu da ubacim svašta, tako da to je malo loše, ali nema veze. Mogu da ubacim eventualno blica i da imaju svi po 1200 health, ali jebi ga. Jako mi iskreno ni ne treba toliko, šta ste, ja ne vidim šta on ima čovjek, nema ništa. Šta, nemaju ljudi iteme ili? Dobro, možda grešim, nema veze. Uzet ćemo njega i sad bi trebalo da dignemo za level up samo. Da, morao sam ovo da odradim, okej, ovo ćemo ovde, naravno nju tu. To je to. Imamo 6 brolera, mislim da ovo možda bude jako dobro. Sad će vidjeti, u stvari, stavit ću ga tu, jel realno ne huka na ove bura, zovi su mi najjači, tako da ono. Ja mi se sad mogu već da dobijem, nemam pojma, možda i ne, jebi ga, fali mi ovaj, ne mogu ceo game da ga dobijem, mislim dobio sam ja par puta, ali jebi ga, šta radim. Mislim ovog lika mogu da dobijem, iskreno, ovaj je slab. Da se ne lažemo, okej, okay, nice hook, hook, yes, to je to, bravo. Odlično, ovo je bilo cool, lep ulti, čovete, bravo, čovete, ono tvoje. Ne, ovo je malo loše. Moram da stavim ovaj Spear of Shojin, definitivno, tako da stavit ću joj. Jel ima jako ulti, iskreno, u stvari, jel ono što ima manu? Ona nema manu. A kad ulta? A ona se kao nadraži, jel tako? Znači se first dig. Čini tako se sekund, znači a ne, njoj treba tak speed, da. Kome onda dam mane, jebote? Mogu da dam njoj zato što je prejaka. Mislim logično je bilo da dam Warwicku pošto mi je tier 3, ali on mi ništa baš i ne radi, iskreno, on je baš slab, iskreno. Curse Blade, mogu bi to da, mislim nemam šta drugo, ono. Da li da stavim njoj ili možda Cho'Gath najbolje, a? Hajde Cho'Gath će obaciti što pre ulti, mislim realno ima najjači ulti u igrici, malte ne, tako da možemo da probamo. Okej, ovdje ništa. Moramo još jedan refresh, možda nađem nešto. Ništa. Opet ništa. U stvari imamo za nju, ali ona mi je opet ništa, zato što fazom sa 4 golda ništa neću raditi. Nice, dobro, Hextech buff se iz nekog razloga bacio samo on, ja nisam. Ja mislim ovog lika mogu da dobijem, iskreno. Biće malo povuci po tegini, izgleda mi, ali opet. Samo bi trebalo Cho'Gath da mi ulta, nice, lep ulti Cho'Gatha. Cho'Gath nije ultao, nice, MF bi bacio, ali nevjerojatan ulti i mislim sam pukao. Nisam, dobijam ga. Znam da ima dvije tier trojke žive, ali ja ako ga sad ubijem neće ih nikad više ni imati, tako da trebalo bi to da se desi. Molim te. Dobijam ga, ovaj ulta. To je to, dobio sam ga, nice. To je to, ovo je bilo jako teško. Ovaj ako mi ulta zapravo možda mi ubije par likova, ali mislim se dobio. Nice, to je to. Izbacili smo lika, lezi dole, dečko spavaj. Imam 4 HP, ovo je jako jebeno zapravo, tako da fuck my life. Moram da dobijem nju, znači ne mogu da verujem. Čekaj da se malo razdijelimo. Ajmo ovako, moram samo da ih podelim kako mi čisto ne bi umrli, tako da ovaj nek skače. To tu, ovaj nek umre i to je to. Ovako nek stavimo pa ćemo im posle vratiti, ali ja još ne mogu da verujem da ja ne mogu da dobijem glupovu. Oh my god. Ja ne mogu da verujem jednog lika koja. Oh my god, falim te bože, te već sam trebao da imam na tier 6 fazon, ali nema vez. Stavit ćemo nju tu nek, ona je nebitna. Ali brate, trebamo mi još čega tier 3, definitivno kad bio tier 3 Cho'Gath, mislim bi dobio automatski. Nice, dobar item ovo. Cool, ovo mi možda imam ideju da stavim ovo na Volibera, verovatno. A možda stavim i na Cho'Gath, ali realno, brate, treba da mi bude carry. Mogu još i da ga dignem uskoro možda na tier 3, tako da to je cool. Imamo celu našu kombinaciju, realno, sve je tu, tako da, šta ovo daje uopšte? Čekaj samo da ih vratimo, probat ćemo, lako mi šta daje. Pa da, realno, ovako je i najbolje. Ovako da stoje, mislim da je najbolje, ali samo nijem ovdje, u stvari možda bolje ovdje ako bude neko. Frozen Mallet, postaje Glacial. Koliko mi treba za Glacial? Dvoje, daj, stavljaj Cho'Gath, bro. Nice, pa imam Glacial buff, to je to ljudi, oh my god, sreća, radost. Ja mislim mogu dobijem ovog lika, ovo je nešto me dobio malo pre, ili nije me dobio malo pre, ali me dobio ono prethodno. Tako da ne znam, bit će malo teško, on ima demone beše i ovo što stanu, jebe me Leona, znači samo ovaj lik me inače jebe. Tako da ovaj bi valjao, oh my god, Cho'Gath mi je prejak, ovo je. Da, dobro je što sam keširao u njega, jako velik može da me dobije iskreno, ali mislim da mogu. Jedino je loše što ne mogu da vjerujem koliko Leona nervira. A svi se dobijamo, a? Da dobijemo. Kjel neće stići do ulta i to je to. Easy, jaj, spavaj ti, jel nisi umro? Umro si, pa ne možda ne umreš sine kad te ja bijem, to je to. Nice, trebamo da igramo Kazakhstan tier 3 i onda smo na konju. Ok, ovo mi također treba, ali ne toliko. Kazix, molim te, Kazix. A sad te dobijem, mrš. Kazix, nice. Samo ovako pokažeš i to je jasno. Uglavnom, meni ovo jako čudno stoji zapravo. To je stajde nije loše, ali dobio sam lika tako da ono, ali šta ova ima, bat? Ova je slab, ja ne znam, ima Leonu tier 2, ona me zeza, ona me najviše zeza od svih heroja, mislim. A me potom, ovaj me ne zeza, ovog mogu da dobijem, samo nadam se da on dolazi kod mene, ali ako ne, nice. TFTFR, mislim da ovog mogu da dobijem bez problema, da, imam i Glacial buff i sve, mislim ne može ovaj lik da me, ne znam kako mi inače dobijao. Samo bilo bi dobro mu Kjell padne prego što ulta, nije palan prego što ulta, ali nema veze.
Dobar ulti čogate, to je to. Pala je Kale, pala, trebamo ovdje, pada i ova brzo, da, ovo sam dobio, ovo sam dobio. Ovo lik je slab, iskreno, ne znam kako je uspio uopšte dobio da dođe, zato, tako da poslije njega ostajem na jednog lika. Imam dosta healtha, zato ne može da me ubije, pogledajte, ostajem sa svim herojima i on je mrtav, automatski lezi dole bato, spavaju još malo, moraju da spavaju jutro ljudi, tako da rano su se probudili izgleda. E sad, ovdje smo najvjerojatnije izgubili, ja ne znam kako možemo ovdje da dobijemo, pošto ovaj lik je baš jak gore, tako da bit će zezno to. Ne garantujem da ćemo dobiti iskreno i ne mogu stvarno da garantujem, jel jednostavno likovi su malo jaki, ali eto. Aj, prodat ćemo Velibor, ovo možda ako, ali mislim ne znam ni što bilo, stoji ovo kad znam da neću ništa dobiti, ali nema veze. Evo, stavit ćemo ovako da se zna šta mi fali, čisto da zna bata, ali eto. Uglavnom, to je to, GG verovatno. Ima, mislim da je jači od mene lik, iskreno. Jači samo zbog da ona kad bi, a ne može da ona se ništa ne negata, ne mogu. Evo, sa Joani će mu bar pasti, to je dobro, ali opet, ne znam, teško. Ako Leona ulta, ne mogu, iskreno. Nice, Jinx se raspalila, to je to. Pucaj Jinx, pucaj, bravo, Jinx lepo. Znači, koliko je jak brawler buff, ovo će biti najjači buff sigurno, znači 100%. Ako ovo ne bude main meta, ja ne znam šta će biti, pogledajte. Znači, dečka, farmam ga, buraz. Dečko ceo game dobija, lezi dole, spavaj, druže. Znači, imaš još jednu partiju da živiš, eto, toliko ti dajem. Bilo bi dobro da vidim jednom iteme, nice, ne vidim iteme, to je to. Au, šta da uzmem, brati? Nemam ideju, iskreno. On će uzeti, zanimljivo. On je uzeo kartusa, on nisam se nadao, ali uzet ću onda Niviju, pošto košta 5, a bar sam, u problemu sam sa goldom, tako da bar toliko, Zamisli da ga izgradimo zapravo. A svako ne mogu nikako da izgradim nešto novo, tako da nju ćemo prodati, jedan refreshić. Ništa, refreshić. Nešto kao, ništa. Refreshić, ništa. Nažalost, jebi ga, nemam baš sa sreće da dobijem još nekog tier 3, ali dobro. Da nisam preskočio jednu Rexa i sad malo bolje kad pogledam, bilo bi tu nečega, ali dobro, nema veze. Stavit ćemo ovako, pa eto, možda se pomolimo Bogu što si kaže. Aj, stavit ćemo njoj špatulu, a? Aj, stavimo. A šta ću da izgubim, realno? Možda bude jača. Uvelike jak, oh my god, jači je nego prošli put, čini mi se. Ne, isti je, nije ništa ni mijenjao. Okej, ovaj baš pušta muda, znači misli da će me dobiti baš toliko kad ništa nije. Šta? Zato što čogat mi je ovoliko low, zašto? Čogat me malo pre iskerijao, tako da to bi naglasio, samo da čogat mi je umro, fuck. Izgleda sam pukao ovo, ljudi. Čogat mi je carry, ja sam ga napravio da mi bude carry, još mi Vaj neće ultati, ultale Vaj, dobro. Ali teško ću dobiti, a? Šta im mislite? Dobijam, ne mogu da verujem, oh my god. Čak i bez čogata, znači čak i, to je samo zbog brawler buffa, ništa drugo. Dobio sam lika, ljudi, oh my god, koliko je sick, znači koliko je sick, ne mogu da verujem, brawler combo. Morate da probate, bukvalno jedino što morate, znači jedino što morate uraditi, probajte brawler combo, verujte mi, biste ćete nevjerovatni. Čim izađe kod nas u peču za nedjelju dana, probajte, vidimo se, uživajte, like, sub, share, sve, ćao.